Ali je mnogo bolja inicijativa samog načelnika Pirotskog okruga zato što su se ovde stvarno spojile privrede i lokalne samouprave koje nezavisno od programa prekogranične saradnje i nezavisno od bespovratnih sredstava Evropske unije treba da sarađuju. Jer programi prekogranične saradnje su vrlo, vrlo limitirani i jako su male sredstva na raspolaganju, mala, mislim 30 miliona evra za 7 godina za obe države je jako malo. Složit ćete se, imamo velike potrebe. Dobro je da je sada sastanak, bila je nedavno i mešovita komisija Bugarska-Srbija u Beogradu koja je jako uspela, protokol je potpisan i već su i u energetici i u turizmu i u zaštiti životne sredine definisani projekti. Znam da je ministar Antić najavio izgradnju gasne interkonekcije, da li će biti iz evropskih fondova ili iz nekih drugih izvora, ali je to potreba ne zbog Južnog toka, nego baš zbog potrebe da se nađe, da imamo mogućnost izbora. Tako da postoje ogromni potencijali, prekogranična saradnja može samo da doprinese povezivanju, ali region je sam po sebi povezan.